Zdravo svima, danas sam snimam još jedan Q&A, kao što sam obećala, izlazi evo ove nedelje, baš danas. Obećala sam da ću odgovarati na neka pitanja koje ste me stvarno dosta pitali i na koja znam da vam dugujem neki odgovor. Znači se tu neka pitanja na koje nisam neko vreme htjela da odgovorim, ali nikako da nađem neku zgodnu priliku, niti to za live na Instagramu, niti to za neku sliku, niti to za bilo kakav post ili ti video neki običan, tako da Q&A je naravno uvijek rješenje, tako da sam odlučila da vam odgovorim na neka, nazovemo, neprijatna ili najteža pitanja, pa hajde da počnemo. Prvo pitanje na koje ću odgovoriti jeste vezano za story koji sam stavila na Instagram pre nekoliko dana, a to jeste story sa perom, sa rozim perom koje sam stavila preko rebra. Sa desne strane napisala sam da hoću pero baš takve veličine, da će baš to da bude, tako dalje. To se nije odnosilo na to da sam ja trudna, kao što ste me mnogi pitali, daleko od toga. Već želim da uradim tetovažu, mnogi od vas to već znaju, želim da uradim tetovažu baš tu gde sam to pero namestila, pero sam iščupala iz neke lejne, iz nečega što je Lea kupila, nije ni važno. Tako da da, to se odnosilo na tetovažu koju planiram da uradim i ni nešto drugo. Da li ti redovno snimanje videa za kanal bitni od ostrih obaveza? Sve što ja nazivam obavezom je meni na neki način važno. Dakle, ako ja već nešto nazivam obavezom, to znači to je dosta važno i nije važnije od drugih stvari, niti manje važno od drugih stvari. Ne znam kako da objasnim. Meni su sve moje obaveze podjednako važne, i kanal, i fakultet. Recimo da mi je možda fakultet za nijansu, tu ću se više potruditi jer je naravno teži i teže učiti za moj fakultet nego snimati za YouTube. Tako da, ali što se tiče YouTube-a, naravno i mog kanala, to mi je važnije od bilo kojih drugih obaveza ako isključimo fakultet. Sve više ne živiš u stanu, već u domu. Kao što znate, ja sam probala i život u domu i život u stanu, kažem u domu, u studentskom domu, u Dižonu. Jednom sam se ispostavila da kada sam sabrala jedno i drugo, da mi se život u studentskom domu više isplatio i nekako je meni lično više prijao, zato što u studentskom domu vi živite okruženi studentima, tačnije ja živim okružena ljudima koji idu tačno na moj fakultet, koji ja viđam svaki dan na časovima, svejedno, pa meni to nekako dođe iskreno prijatnije, mi se uveče družimo i zajedno radimo domaće i zajedno pijemo kafu ujutru i tako neke lepe stvari i meni to više prija i dom je dosta blizu fakulteta i lakše je dobiti za nas preko fakulteta sobu u studentskom domu nego naći stan. Stan je dosta komplikovan i zahteva baš komplikovanu papirologiju i milijon stvari koje bi vas sada udavile da počnemo o njima da pričam. Tako da živjeti u studentskom domu je nekako manja obaveza, a opet je lakše družiti se i viđati ljude koje volite i s kojima studirate, tako da to je neki moj izbor i na kraju sam shvatila da je to bolje, barem u ovom trenutku života dok sam u Dižonu. I famozno pitanje, da li si još uvijek sa Borisom, da li si raskinula, da li si u vezi, da li si ovo, da li si ono. Eto, da vam kažem, ja više nisam sa Borisom, sada pitat ćete vjerojatno i zašto, kada odgovorim i na to pitanje. Vi na mom kanalu imate nekoliko videa o rastancima, o tome kako se ljudi rastaju, kako jednostavno nekada prirodno vezama, prijateljstvima ili ljubavnim vezama, eto romantični, dođe kraj. I to je sve na neki način normalno. Prosto naši pogledi na život, naši neki putevi su se razdvojili, mi se više nismo razumeli kao ranije i to je nešto sasvim prirodno, ništa se ružno nije dogodilo, mi ćemo sigurno ostati korektni kao prijatelji, tako da to bi bilo sve što mogu da kažem na tu temu, zaista nemam što puno da detaljišem. Da li sam tužna, to ćete me također pitati, nisam tužna, kao što sam rekla, ja imam već nekoliko videa o rastancima na svom kanalu, pa možete pogledati što ja o tome mislim. Ja mislim da su rastanci dobri koliko i upoznavanje sa novim ljudima, prosto nekim poznanstvima dođe kraj i to ne znači da ta veza nije bila lepa dok je trajala i da ja nisam bila ispunjena kao osoba, da nisam bila srećna. Tako da, to je bilo sve što mogu da kažem na tu temu. Da li ćeš zauvek živjeti u Francuskoj? Ovo je jako dobro pitanje. Kao prvo i prvo, niko od nas ne zna gdje će živjeti zauvek, šta će raditi zauvek, sa kim će biti zauvek. Tako da li je to neka moja želja i ideja? Da, ja bih voljela da zauvek živim u Francuskoj, ali da li će se to zapravo dogoditi, ja to stvarno ne znam. Ja težim ka tome i to bih jako voljela. Voljela bih da ostavim u Francuskoj, to je bio moj veliki san. Tako da recimo da bih ja to želela, ali da li će me život tamo ostaviti, to ćemo tek da vidimo. Sa kim najviše provodiš vrijeme u Francuskoj, a sa kim u Srbiji? Što se tiče Francuske, ja definitivno najviše vrijeme provodim sa svojim drugom Adamom, on mi je najbolji prijatelj. Tako da njega sam upoznala na fakultetu, njega vjerovatno znate, stalno sam ga stavljala i na Instagram i svuda. Tako da u Francuskoj se najčešće sa Adamom, a u Srbiji definitivno sa svojom porodicom, sa Leom, sa mamom, sa tatom, sa Koko. Da li dođeš na Bakantju Fest? Ne, nažalost, zato što stvarno nemam raspust u novembru i jako mi je krivo zbog toga, ja bih voljela da dođem da vas vidim, naročito u Sarajevu, tamo još stvarno nisam, bila sam u Sarajevu, ali nisam imala priliku da upoznam vas iz Sarajeva i uopšte iz Bosne od kako sam otvorila kanal, tako da neću doći da nemam raspust, mada bih jako voljela.
Kakav je bio osjećaj kada si prvi put vidjela Coco uživo? Kada sam prvi put vidjela Coco, to je bilo baš pretprošle nedelje. To je bilo toliko lepo, ja vama ne mogu da objasnim. Ja sam se u Coco zaljubila momentalno, ja nju toliko volim i nekako ona je mene odmah zavoljela i Coco je toliko slatka. Verite mi, ako to uopšte je moguće, ona je još 15 puta slađa uživo nego na slikama i to je jedan mali klupak u ljubavi koji ja obožavam i puno će mi nedostajati u Dijonu. I znate koliko sam ja dugo želela da imam kućnog ljubimca, naročito kucu, naročito nekoga kao što je Coco, ona je zaista nešto posebno i ne mogu da vam objasnim koliko je sreća nas ima nama donosi, koliko nas nekako stavlja baš u dobro raspoloženje, koliko je samo slatka i mila i sve najlepše. Najlepši trenutak je meni svaki dan. Ja šalim na stranu, svaki dan imam neki najlepši trenutak, tako da ne mogu sad da izdvojim nešto specijalno. Znači, imala gomilu lepih trenutaka i sa prijateljima i sa porodicom i sa raznim ljudima i sama i svuda, tako da ne mogu sad izdvojim baš jedan. U svakom danu tražite neki lep trenutak koji će vam biti najlepši i uživajte u tome. Da li pudra oštećuje kožu? Na ovo ću jako brzo odgovoriti, kao i sve ostalo, ako koristite prekomerno, naravno da možete ošteti kožu, ali da li u nekim normalnim količinama oštećuje kožu, ne, možete slobodno ga koristiti, samo pažljivo birajte koji pudar je dobro za vašu kožu. Da li ti u početku studiranja bilo teško, pa ti je nekada da došlo da odustaneš od svega? Naravno da u početku bilo dosta teško, ali to se jako brzo prevazići kao što sam rekla. Inače, ja tako imam neke dane kada ono samo priča kako ću da odustanem od celog života. Šalim se, ali ja to kada kažem, ja to zaista ne mislim. Da li sam nekad zaista žela da ustajem od svega, naravno da ne, zato što ja sam stvarno jako srećna u Francuskoj i uopšte sa svima što radim i što, ne znam, što postižem, tako da ne, nisam žela da ustajem ni od čega, u principu sam jako zadovoljna i da, to je sve. Koji je tvoj životni moto i zbog čega baš taj? Recimo da ima gomila stvari koje bih ja sada rekla i nekih rečenica koje se meni sviđaju, koje mi prvo padne na pamet jeste ponekad padnem, to je život, a onda ustanem još jače se zaletim i to je karakter. Ne znam da li sam baš od reči do reči lepo se rekao kako treba, ali to je rekao Andrija Terzić, sad će mi napisao i to je zaista neki moj životni moto i zašto baš taj, pa porazmislite i sami. Ta rečenica zaista predstavlja život, njegov neki prirodan tok i svaki put kada da li sam srećna, da li sam tužna kada se setim toga, ja se ostavim momentalno ono, još bolje, ostavim se fenomenalno, tako da to je neka moja lična rečenica. Šta planiraš posle fakulteta? Ja bih jako voljela da se bavim marketingom, tako da bih voljela to da upišem na masteru u Parizu i da, to bi bilo to da se bavim marketingom i ako više uvijek budem imala YouTube kanal, mada bi trebalo da ga imam, onda naravno i YouTube i to bi bilo to. Da li si se htjela vratiti u Beograd kada ti u Francuskoj je bilo najteže? Ovo pitanje je bilo baš skoro neko koje sam rekla, bilo baš slično ovom. Da li sam ikada htjela da se vratim kući? Ne. Da li sam nekada o tome porazmislila kad mi je bilo baš ono teško pa sam imala neki dramatičan trenutak, jo bože, raspada mi se život, ja ću da idem kući? Naravno, ali da sam zaista ono poželjala da se vratim kući? Ne. Zato što ja kažem, a meni je ogroman sam bio da odem u Francusku i da studiram tamo, tako da ja tamo zaista uživam i ja sam mnogo srećna. Da li si ikada imala zamišljene prijatelje? Da. Ja i dan danas imam... Ja i dan danas ponekada pričam sama sa sobom. Zapravo ne pričam sama sa sobom, već pričam naglas, kao da pričam nekom drugom u sobi, što je jako čudno, ali ja to jako, jako često radim. Naravno kad sam sama, to nikako ne radim pred drugim ljudima, zato što bi me jako bila sramota. Koliko god da to nije nešto sad strašno, prosto nemam tu naviku da kad je neko drugi tu ja pričam ono u prazno. Ali kada sam sama, naročito, na primjer ako duže vremena provedem sama ono nekoliko sati, ako puno učim ili se šmikam ujutro za čas ili slično, umem da pričam na glas neka svoje mišljenja ili neke svoje uopšte planove za taj dan ili slično. To nekako mi prija, nije da kao zamišljam neku osobu koja me sluša, ali prosto eto pričam kao da ta neka osoba postoji. A što se tiče djetinjstva, imala sam gomilu zamišljenih prijatelja, ništa to nije bilo specijalno ozbiljno, ja sam ih prosto namjerno zamišljala kao da bih se igrala i to bi bilo sve. Kakav je bio osjećaj kada sam vidjela svoj prvi fanpage? Osjećaj je bio savršen, ne mogu da vam objasnim tu sreću, tu zahvalnost, to oduševljenje, meni to toliko značilo, toliko me ispunilo. Znači se odmah sam pozvala mamu i Leo, tatu, ne znam ja više koga i tako sam bila ponosna i srećna. Iskreno, vidjeti da neko ulaže trud da vama posveti neku pažnju online na društvenoj mreži kao što je Instagram je zaista divan osjećaj i meni je bio jako nepoznat tada i naravno svaki novi fanpage mene jako usreći. Prosto kada prvi put vidite fanpage to vam je onako kao neki šok i neko onako veliko uzbuđenje. Naravno bilo je to i pitanje da li bi pre spasila ovu ili onu osobu iz vatre, da li bi ovo, da li bi ono. Ja na ta pitanja prosto ne odgovaram jer su mi potpuno nerealna i nekako ne znam, ne prijaju mi, ne volim da razmišljam o tome. Imala sam i pitanje
pitanje šta ti je donela Zubić Vila, to mi je bilo preslatko, ne sjećam se šta je posljednja stvar koju sam dobila Zubić Vile, ali kad bih se sjećala rekla bih vam. Tako da to je bilo sve za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako jeste lajkujte ga i subscribeujte se na moj kanal. Nadam se da sam odgovorila na sva pitanja koja su vas interesovala, ako ne, uvijek možete da me pitati nešto u direktu, ja ću vam odgovoriti ili ću se bar potruditi da vam odgovorim jer se zaista trudim, a gomila je poruka i jako je teško i editovati i raditi domaće i uploadovati videe i družiti se i odgovarati na poruke i raditi se i stavljati story itd. Tako da ja vas puno volim i ljubim i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!